Ovdje smo se okupili iz najmanje 3 razloga. Prvi razlog je taj što već 3 dana vode monstruoznu i brutalnu kampanju laži, falsifikata i najtežih izmišljotina protiv našeg predsjednika Tomislava Nikolića. Kampanju protiv Tomislava Nikolića. I šta govore? Oni kažu, pa to je farsa. Mislite da je to rekao neka radost? Ne, to je rekao Boris Tadić. Oni su rekli kako Tomislav Nikolić ne zna šta će sa narodom, a mi možemo samo da im kažemo Tomislav Nikolić ima narod, a oni sem para, vila i jahti nemaju nikoga. Da Tomislav Nikolić žrtvuje sebe, ne zbog sebe, već zbog Srbije, zbog vas, zbog građana ove zemlje, zbog naše dece. Ne postoji stvar u Srbiji koju nisu mislili, a za sve to imaju najveću podršku 3 udarne petnice režima. To su Radio Televizija Srbije. Who's